put ka Evropskoj uniji ne mora da ide samo preko Hrvatske. Može da ide i preko Mađarske. Mislim, može i preko Rumunije. Može i preko Grčke. To je malo davanje sebi većeg značaja nego što... Znači, jeste. Može bez Zagreba? Jel' može bez Zagreba? Pošto je on to upotrebio, upotrebio je taj izraz da bi rekao da će Hrvatska odrediti da li će Srbija ući u Evropsku uniju ili neće. I Hrvatska. Znači, naravno, Hrvatska je deo Evropske unije, ali svakako da Evropska unija neće dozvoliti da bilateralni, nerešeni bilateralni problemi budu prepreka za ulazak, za ulazak nekih drugih zemalja. Pa kad je Hrvatska ušla u Evropsku uniju preko Slovenije, a da niste rešili granični spor, šta ima onda mi da pričamo? Ali dajte mi, braćo Hrvati i sestre Hrvatice, ajmo malo sa, da se usredsredimo na budućnost. Ja više ne znam šta, o čemu više da pričamo, ovakav, ceo svet, oni koji su se međusobno mnogo više ubijali, nađuše neki zajednički jezik, a mi i dan danas samo treba da se bavimo nekim našim problemima.